Iduće sedmice, gospodine Ćiriću, bit će obeležen dan vaše škole i kako to red nalaže nizom aktivnosti, ja sam imao priliku da pogledam šta ste sve planirali, ali najbolje da mi to kažete. Da, znači ove godine Ekonomske škole Pirot slavi 60 godina postojanja i rada, rekao bih uspješnog postojanja i rada. Mi smo cijele nedelje planirali neke aktivnosti, znači neki niz malih aktivnosti. Napravili smo, sa pripremama je počelo još prošle godine, prošle jeseni, kada je napravljen i tim za izradu monografije, a i polako tim za pripremu, eto, obeležavanje godišnjice škole, jer smo nekako taj datum, tu nedelju obeležavanja, vezali za izradu monografije, odnosno za finište izrade monografije. Tako da smo sa tim mojim timom, sa saradnicima, predstavnicima svih aktiva, a u dogovoru sa đacima, i moram da ih pohvalim ovom prilikom, da su vrlo bili aktivni i vrlo kreativni, napravili taj neki plan rada i taj neki kalendar obeležavanja 60 godina postojanja škole. Aktivnosti počinju u ponedeljak, kada smo planirali ekološki dan. Učenici su sami hteli da zasade neku sadnicu, da srede malo dvorište. Mi smo kontaktirali komunalac, tako da će oni tu biti kao logistička podrška. Eto, kaže, ispunili smo želju učenika, ide vrlo lepo i nama se svidela ta ideja. Za utorak smo se dogovorili da opet na inicijativu učenika, ali i profesora njihovih, organizujemo humanitarni dan. Znači, bit će to stare stvari koje su za upotrebu, igračke, možda neki lunch paketi i malo novca, ko šta može. Toga je dan je to aktualno. I za 12 časova profesori fizičko su predložili jedan sportski dan. Prva ideja je bila da budemo aktivni i mi učenici i profesori učenici, pa smo ipak prelomili da to bude jedan revijalni meč naših odbojkaških ekipa i stoni tenis jedan meč. Naša učenica je bila pre par nedelja na republičkom takmičenju u stonom tenisu. Učenica prvog razreda Ćirić Milica osvojila 13. mesto. Od nje tek očekujemo još bolje rezultate. Tako da će, eto, biti jedan javni čak fizičkog vaspitanja. Sreda je za mene nekako centralni dan, jer smo toga dana planirali da izvršimo prezentaciju naše monografije povodom 60 godina postojanja škole i prijem naših dragih penzionera, naravno bit će tu i gostiju iz lokalnih samouprava, javnih preduzeća i naravno vas novinara. U petak, jedan vrlo interesantan dan, baš smo jutro obnovili kontakte, pošto smo pozive poslali još pre par dana, Ćirić Filip, naš bivši đak, a poznati gastronom u, ne znam, bio je ovim emisijama na televiziji, i Mario, eto, prezime se ne mogu setim, takođe naš bivši đak, bit će tu u školi naši gosti, bit će poseban prijem za njih i bit će javni čas kuvanja. Znači, pre toga predavanje za učenike tog smera, a onda javni čas kuvanja. I ja već znam šta će biti, ali ja to neko ostane da... Ali pored ostalog i po tome se prepoznaje Ekonomska škola koju vodi profesor Đorđević. Da. Tako da to će biti interesantno i mi ćemo pozvati medije, jer su i po to poznate ličnosti, a naši bivši učenici koji iskazuju zahvalnost našoj školi, našim profesorima i čim su čuli za proslavu, oni su potvrdili dolazak, tako da... Eto, to je otprilike planirano, kažem, nekoliko manjih aktivnosti, a da, eto, obeležimo neki simboličan način tu našu godišnjicu. Ja verujem da ćete i svojim kolegama, pogotovo penzionerima, reći i o svojim planovima i onome što je urađeno u školi. Nedavno smo razgovarali da se upravo sad, ovih dana, izvode radovi na toplovodu, ali koliko znam i drugih planova brojnih imate, kako bi ova škola ona došla. I u ovom trenutku jeste, ali poprimila još bolji izgled. Da, upravo se, znači mi smo počeli pre nekoliko dana da počela je realizacija te investicije, sprovedene javne nabavke i radimo taj toplovod. Svedoci smo baš ovih par dana da je to zaista neophodno, jer temperatura po nama nije baš zadovoljavajuća, nije kriva toplana, nismo krivi i vi, kriv je taj stari toplovod, ta podstanica koja ne može više da opskrbi potrebe obe škole, tako da lokalna samouprava je odobrila novac, odobrila našu finansijsku planu, tu stavku i sprovode se radovi. Vrednost radova je, čini mi se, oko 2 miliona 800.000 dinara sa obe te investicije i to će biti gotovo za 10 dana. Sutra će biti, da kažem, glavni deo rada, bit će povezivanje tog našeg
toplovoda, te naše buduće postanice na gradsku mrežu. Tako da će, uzeli smo ovaj vikend i vikend uopšte, jer taj vod daje toplotnu energiju u vrtiću, hali, naše školi i susednoj tehničkoj školi. Vikend je nema đaka, hali će biti malo hladno do ovog vikenda, ali moraju da strpe zbog nas. Kažem, to sutra su ti, da kažem, neki glavni delovi, glavni deo tog posla. Nakon toga samo montiranje postanice i kažem, za 15 dana maksimalno mi ćemo imati sobstvenu postanicu, sobstveno grejanje, efikasnije grejanje gde se neće gubiti toplota energija usput i u školi i, kažem, bolji uslovi za učenike, za profesore. Osim toga, a to nam je dalo ideju da krenemo sa izradom i drugog projekta, a to je zamena, nisam ja stručan za tu oblast, ali ventila kod ovih radijatora, jer se tu gubi dosta te energije. Znači, krenuli smo... To su unutrašnji radovi koje će da obave radnici. Na toj toplovodnoj mreži. I jedan, po meni, veliki, ja sam presvećan, jedan projekat koji je u završnoj fazi, da kažem, 95% projekta gotovo, do nove godine će sigurno biti projekat gotov i dat zahtev za izradu građevinske dozvole. Evo to sad možda prvi put i kažem javno. Naša škola, lepo ste malo pre rekli, je postala poznata i po tom smeru kulinarski tehničari ugostiteljski, znači za struku ugostiteljstvo. Mi imamo uslove, ali to su neke priručne radionice. Ja lično i mi nismo zadovoljni, mi smo od postojeće učionice napravili i učionicu i radionicu za kuvare. Nismo zadovoljni i krenuli smo, ne znam, marta, aprila u izradu tog projekta, u saradnji i saglasnost lokalne samouprave, direkcije za izgradnju grada, bivšeg JUP-a, da kažem, tog njihovog odelenja. Projekat rade uglavnom veći deo oni, ono što ne mogu, oni radi još pet privatne firme. Projekat i pri kraju, to će biti u produžetku ovog krila naše škole koji ide prema Keju, jedna savremena, jedno 176 kvadrata, čini mi se da beše, savremena radionica za ugostiteljsku struku sa svim uslovima, sanitarnim, najbolja tehnika, one haube i sve to što je neophodno ostalo. Znači, mi smo bili, pre nego smo krenuli projekat, ja lično sam poslao i naše profesore, par profesora iz te struke i ovi arhitekti koji rade taj projekat. Obišli su dve škole koje su kao najbolje u Beogradu, najbolje. Obišli smo tu našu partnersku školu u Bugarskoj, jer su oni dobili novac od Evropske unije, da vidimo kako bi to izgledalo, da dobijemo neke nove ideje. Nakon toga smo bili u Vrnjačkoj Banji, koja je takođe poznata škola po tome. I, kažem, nakon svih tih ideja... Da se pokupi ono što je najbolje. I garantujem da kad to bude, da ćemo biti najbolji u Srbiji. Imat ćemo najbolji uslovi za taj smjer. A zaslužili smo, evo, svaki dan dolaze, zovu, iz te oblasti poslodavci traže naše učenike, evo opet ću sad nešto prvi put da kažem, da je pre desetak dana, možda ima dve nedelje, bio i direktor javnog preduzeća Stara planina, predsednik nadzornog odbora tog preduzeća, članovi nadzornog odbora, direktor hotela, zainteresovani su za saradnju sa našom školom, već smo napravili neki sporazum o saradnji, trenutno se radi ugovor, gde su oni zainteresovani da naši učenici budu tamo na praksi, na toj ferijalnoj nastavi i da nude učenicima, budućim njihovim radnicima i ugovor o stipendiji. To je baš ono kad je bio skoro ministar Šarčević i pravo dualno obrazovanje. Znači učenici će biti tu tri dana, dva dana su tamo na nastavi. Tako da kažem, pošto je već interesovanje za taj smer i od strane učenika, roditelja i od strane poslodavaca, hoćemo tim projektom, odnosno tom izgradnju, da napravimo još bolje uslove za to. I sada, ne mogu da vas ne pitam na kraju našeg razgovora, kada sve ovo radite i stvarate uslove za dobru nastavu, da li ste zadovoljni rezultatima u nastavi koje postižu pre učenici? Najpred kad sam zadovoljan time da su i učenici i roditelji uvidjeli koji je to rezultat završetka školovanja u našoj školi, tako da zadnjih par godina upisujemo i popunjavamo sva mesta i da su, na primjer, ove godine 27 učenika sa prvom željom ostala van naše škole, a to mi je bila prva želja. Tako da što se tiče kvantiteta smo zadovoljni. Naredna faza je kvalitet, znači
očekujemo možda još bolje učenike, mislim sada nisu loši. Učenici postižu dobri rezultati, ja sam zadovoljan, mi smo aktivni, učestvujemo na svakom takmičenju i kada je struka u pitanju, i kada su uopšte obrazovni predmeti u pitanju, i kada je sport u pitanju. Za sport pa imamo i najbolji uslov u gradu, to je hala, tako da učenici imaju sve na raspolaganju, kažem, najbolji uslov u gradu za to i postižu se dobri rezultati. Mi smo zadovoljni, mi učestvujemo i na tim takmičenjima ugostiteljske struke. Tu smo malo hendikepirani, pošto je takav sistem takmičenja da mogu da učestvuju, bilo koja škola može, ali se boduje rezultat cele škole, odnosno svih smerova. Mi nemamo treći stepen, pa smo u tom smislu hendikepirani. Ne možemo da osvojimo visok plasman, jer automatski tu gubimo neke bodove, ali učenici četvrtog stepena postižu pojedinačno dobre rezultate. Prošle godine učenik jedan bio četvrti na republičkom takmičenju, prva tri dobijaju državnu stipendiju u na višoj hotelijerskoj školi poslovnoj. Pa to generalno odgovor na pitanje da sam zadovoljan.